te ne zaboravite. Eto, to je to. Ja sad pozivam gospodina, jel te, Miloša i gospodina Dušana da se predstave i ovaj, prosto ovaj je jedan od vrlo, vrlo lepih projekata i lepih predloga, tako da bih vas molila da... Rad dva, prvo rad dva. Možete da počnete. Dobar dan. Dobar dan svima. Vrlo teško govoriti posle ljudi koji se bave društvenim naukama. Ja sam inženjer. Moja tema nije tako interesantna i nije tako jako uočljiva. A ja ću se truditi da izbacim što više brojke, cifara, da to ipak bude i što kraće i što interesantnije. Ja sam elektroinženjer, radim u putnoj privredi. Zaposlen sam u javnom preduzeću Putevi Srbije. U Putevima Srbije mi smo zadužili za održavanje nekih 17.000 km državnih puteva prvog i drugog reda, čija je procenjena vrednost preko 13 milijardi dolara. Na teritoriji grada Beograda za izradu, održavanje i eksploataciju puteva odgovoran je grad Beograd na teritoriji opština lokalne samouprave. Mi smo se trudili da bi s aspekta poboljšanja ekonomske situacije pre svega u našoj državi, da bi naša država i pre svega privreda bila konkurentnija na svetskom tržištu, da napravimo bolje puteve, da bi što bolje povezali regione naše zemlje, odnosno da bi lakše bi bili atraktivni kako za ulaganje, tako za proizvodnju i za izvoz. Mi smo se trudili da napravimo jedan modern koncept novih saobraćajnica. Ja to moram sad ovde da pomenem, iako tema ovog rada je samo, odnosno ove aplikacije, samo jedan kratak segment, ali moram da pomenem u ovom radu. Sad, kako se ovo menja? Aha, na to tu. Pa je posle da vratim. Ovo, to su putevi rešenja, da, prilagodljiv put, znači put koji se kreira i pravi tako da bude sastavljen od modula, da bude lak za konstruisanje, za izvođenje i da bude lak, odnosno što lakši za održavanje. Sljedeća stvar je, automatizovan put, znači delimično ćemo ovde o tome govoriti, znači put na kome su ugrađeni senzori, telekomunikacijona oprema zarad što boljeg upravljanja putem iz razloga povećanja bezbednosti, odnosno efikasnosti saobraćaja. I posljednja stvar jeste put koji je otporan na sve klimatske promene. Kad to kažem, tu mislim u samoj konstrukciji i dizajnu puta upotrebu najnovih, odnosno najsavremenijih inženjerskih i softverskih rešenja. O tome će nešto kasnije Dušan. Međutim, mi smo se dogovorili sa gospodinom Birovljevićem da konkurišemo sa jednim projektom prevencije zaleđivanja mostova. Ovo, mostovi su takve konstrukcije, veoma složene i najskuplje konstrukcije koje možete naći na svim saobraćajnicama. Najosjetljive su na vremenske promene i predstavljaju same po sebi mesta najvećih hazarda. Gospodin Birovljević je želeo da predlog pilot projekta bude na Plavom mostu, pošto je Gazela već rekonstruisana u skorije vreme, tako da ne bi imalo smisla konkurisati za nešto da se radi što je utrošeno nekih 50 miliona dolara, ne znam ja, takva neka cifra. Ovo, stoga, prvi most koji je bio urađen, odnosno inženjerski, sam ja završio, jeste bio most na ataru opštine Knjaževac, između Zaječara i Knjaževca, katarska parcela na Minićevo. Zašto taj most? Taj most je dužine nekih 40 metara, širine 8, odnosno 6 plus 2 metra, ali zašto baš taj most? Veoma je karakterističan most koji je na tom mestu prvi put sagrađen još pre 1900. godine zbog konfiguracije terena koji spaja sever Timočke krajine sa jugom, odnosno nekih 140.000 stanovnika koji živi na severu Timočke krajine gde se nalazi industrija, znači pre svega RTB, Bor, Kladovo, Đerdap, Zaječar sa jugom, znači manjih mesta, pretežno ruralno naseljenih, gde živi nekih 40.000 ljudi i sve to daje mogućnost daljeg povezivanja sa Republikom Bugarskom i sa regionom Niša, znači drugog po značaju grada u
državi Srbije. Most se nalazi na nadmorskoj visini od nekih 40 metara, ovo pominjem zato što će to iz kasnijeg izlaganja, koje će, napominjem, biti veoma kratko, veoma bitna stavka. Znači, fluktuacija saobraćaja preko 10.000 vozila dnevno i taj most je izložen ne samo klimatskim promenama, znači on, klima je umereno kontinentalna sa primesama kotlinske klime koja tu vlada, međutim izložena jakim vetrovima iz Rumunije, iz Transilvanije. Vi ste ovde u Beogradu upoznati sa Košavom, Dunav kanališe jedan dobar deo vetra ka Beogradu, to svi osjećamo ovde. Drugi deo se zbog utice planine Deli Jovan baš direktno na taj most, na taj putni pravac odražava. Zašto su mostovi i kao takav, taj most je tako evidentiran u evidenciji još Kraljevine Jugoslavije kao crno mesto, odnosno crna tačka, opasno mesto gde ljudi ginu, naravno u našoj nomenklaturi puteva Srbije takođe označeno. Studenti na saobraćajnom fakultetu to mesto takođe uče. I sad ću ja pokušati da objasnim šta smo mi uradili, odnosno, to nažalost još nije zaživelo, ali je taj projekat odobren da se radi. Kao što znate, zimska služba mora da omogući, odnosno treba i mora da omogući nesmeteno kretanje saobraćaja vozila, ljudi, transporta i robe i usluga 24 sata dnevno, 365 dana u godini. Zbog promenljivih vremenskih uslova, pre svega uticaja snega, kiša, raznih padavina, saobraćaj se dolazi do prekida. U našoj evidenciji se kaže da je najmanje 5 puta godišnje taj most zatvoren iz razloga zato što radnici koji se bave održavanjem nisu sposobni jednostavno da održe taj putni pravac otvorenim. Međutim, karakteristika ovog mesta, baš zbog tog bočnog vetra, jakog bočnog vetra, je da se taj most ledi i u periodu kada snega nema, znači period proleća, odnosno jeseni. Zašto se mostovi prvi lede, zašto su oni predstavljaju najveći hazard? Zato što su mostovi takve konstrukcije koje imaju izuzetno veliku dužinu, veoma često i širinu. Telo mosta ima manju zapreminu, manje je materijala ugrađeno, manje je mogućnost akumulacije energije i izdvojeno od zemlje. Konkretno ovaj most je na visini od nekih 8 metara, tako da isijavanje toplote zemlje na njega ne utiče. Sadašnje pitanje jeste, znači, kako izgleda zimska služba, pre svega što se tiče čišćenja snega i leda. Izgleda tako što vi imate asfaltne, odnosno baze redovnog održavanja. One se nalaze na svakih 40-50 km. Konkretno od ovog mosta je udaljena najbliža baza 26 km. Baza Nikoličeva, takozvana. Neophodno je organizovati kako dnevna, tako i noćna dežurstva, što košta. Neophodno je organizovati, odnosno nabaviti, kupiti so koja se nabavlja na tenderima jedan put godišnje, organizovati opremu, specijalnu opremu i veliki broj radnika koji su zaduženi za održavanje kako puteva, tako i mostova. Zašto se mostovi razlikuju? Kad ne govorimo naročito o nekim teškim vremenskim prilikama, kada sneg pada ceo dan, znači most najmanje, tako struka nalaže, mora 3 puta da se poseti, odnosno najmanje 3 puta u toku dana da se poseje soli. Šta to znači? Vi morate da angažujete minimum jedan kamion, koji je veoma veliki, skup, prateću opremu koja je još skuplja od tog kamiona, angažujete vozača, angažujete radnike koji izbacuju tu so i tako 3 puta dnevno. E sad, ako vi kažemo kolika je ta kilometraža, znači dođemo do proste računice da taj kamion mora da pređe od 120 do 150 km dnevno minimum, samo da bi ispoštovao te najmanje uslove, znači govorim o uprosečenim vremenskim prilikama na tom području. Ako kažemo da on potroši 24 litra nafte dnevno, odnosno da je cena nafte
148 dinara po litru, dođemo do računice da je to košta 3552 dinara, odnosno na mesečnom nivou 106560 dinara. Zašto vam govorim ove cene? Da bi vam pokazao, ako se primeni ova rešenja, znači putem grejanja mostova, znači ja sam ovde obrađen električni sistem, inače može da se bavi, znači da govorimo o hidroničnom toplotnim cevima i električnom sistemu, znači prosto grejanje mostova, znači utroška električne energije, odnosno na bazi otpora proizvodnje toplote. Takođe, postoji mnogo jeftinije, ali u startu skuplji put ugradnja toplotnih pumpi. O tome će nešto kasnije gospodin Dušan Elki kao mašinski inženjer i ekspert za tu oblast, ali ovde je obrađen princip zato što je most prilično strateškog važnosti, u blizini je trafostanica, postoje mogućnosti napajanja i znači obrađena ova tehnologija prosto grejanja na struju. Kada dođemo da je most dugačak 40 metara, odnosno da je širina kolovozne konstrukcije dve trake 6 metara, dođemo do površine 240 metara kvadratnih, odnosno sad kolika je potrebna snaga da se rezerviše u mreži EPS-a, odnosno elektrosnabdevanje, jeste za ovu površinu negde oko 250 vata po kvadratnom metru. Inače, da uradimo komparaciju sa drugim zemljama, da se ne lažemo, ja jesam inženjer i projektant, ali ja ovo naravno nisam izmislio, ja sam ovo primenio šta su prvo Japanci uradili, posle su krenuli Amerikanci, onda svi drugi, znate ono, onaj ko je siromašan više. Molim, izvinite. Pa sad ću da vam objasnim, zbog cene. Zato što naše zimsko održavanje košta mnogo. Da bi uštedili na zimskom održavanju, da ne bi plaćali ove cene, sad ćete videti prosta računica šta kaže. Znači, ako to 240 kvadratnih metara kolovozne konstrukcije, ako troši 250 vata po metru kvadratu, to je 60 kilovata dnevno, odnosno puta 30 dana, puta 10 sati dnevno da vi morate da grejete, to je puta struje 5 dinara po kilovatu koje plaćaju Putevi Srbije za osvetljenje, za ne samo Putevi Srbije, grad Beograd za osvetljenje za javne namere, to je znači 90.000 dinara mesečno. Ako uporedimo samo sa cenom goriva, koja je iznosila, rekao sam malo pre, 106.560 dinara, da ne govorimo o ulaganju u mašine, ljude, nabavku soli koja je jako skupa, inače koristi se 40 grama po kvadratnom metru, mi dođemo da nas otprilike zimsko održavanje košta između 450 i 500.000 dinara mesečno. I sad uporedite 90.000 i 450.000. Kolika je to disproporcija u seri? I koliko mi imamo putnih pravaca? Sada, svuda u svetu se govori o štednji, štednja. Smanjujemo plate, smanjujemo penzije. Možda je to u ovom trenutku jedini mogući način da mi uhvatimo vazduh da preživimo. Ali, na duge staze, ljudi koji se bave naukom, ljudi koji se bave nekom razmišljaju o budućnosti, dužni smo da damo, kao što je gospođa Dušica rekla, ne da kažemo trebalo bi, mi mislimo, nego evo, projekat na sto, licenca, izvolite, pečatirate projekat, ovo što ja pričam podlože reviziji, ja zbog ovoga, ako ovo nije istina, mogu da izgubim licencu, ne posao, da više nikad ne budem inženjer, posao možda mogu da držim deci časove matematike, fizike, posao, eto, doktor, pa možda i to, ne znam, ovo, zavisi od afiniteta, ovo, znači, ovo je način da mi štedimo na godišnju ogromne novce, pod jedan, pod dva, da štitimo okolinu, govorimo o ekološkom aspektu. Ta so koju mi bacamo, to je natriumova so, znači, ona je veoma štetna, znači, ona mora da se skupi, ali fluktuacija saobraćaja, ljudi, vremenskih uslova, znači, mi zagađujemo direktno reke. Ovaj most na Belom Timoku uliva se u Timok, ta reka Beli Timok, kasnije u Dunav, mi pravimo veoma veliku štetu po pitanju okoline, znači naših uslova, znači taj kraj, naročito tu mesto gde okolo su njive, ljudi se bave proizvodnjom hrane. Znači, veoma veliku štetu pravi. A zamislite, u Srbiji postoji preko 1000 mostova koji su evidentirani. Da, samo na državnoj, bez gradskih, odnosno lokalnih mostova i tako,
vidite, govorimo i o finansijskoj uštedi, govorimo o ekološkom iskoraku, ovo, a i na kraju, što je tema ove konferencije, bezbednost u saobraćaju. Jer znate, kada se nešto zaledi, logično je, znači, da se prvi hazard tu dešava. Zato tu ljudi ginu, zato je taj most konkretno označen kao crna tačka. Crna tačka znači da je nekad neko poginuo na tom mestu, da se često dešavaju saobraćajne nesreće i to je razlog. Znači, jednim potezom bavimo se ekonomijom, bavimo se zaštitom životne sredine i na kraju povećavamo bezbednost saobraćaja. Ovo, da kada bi uporedili sa drugim državama kolika je ta temperatura, sad bi ljudi rekli, ja sam namjerno pomenuo da je ovo na 40 metara nadmorske visine, znači ako bi to radili u Rusiji, u evropskom delu Rusije je potrebno 250 vata po metru kvadratnom, u sibirskom delu preko 500 vata. I u zavisnosti od vetrova, znači veoma, znači na teritoriji grada Beograda bi bilo potrebno nekih 200 vata, ali zbog košave, zbog uticaja vetrova mora da dođe opet do ovih 250 vata i takođe se na svaki 1000 metara nadmorske visine, inženjeri stručni su predvideli da se ta instalisana snaga podiže za još nekih 50 vata. I sad još jedno pitanje koje ovde je interesantno, ja bih tu završio svoj deo, odnosno još dve stvari moram da kažem, jeste jednako, naravno sad vaše pitanje koliko bi to nas koštalo, znači koliko bi to koštalo lokalne samouprave, upravljače putne infrastrukture, odnosno putne mreže, e pa to košta, kao što je jedan gospodin ovde sedeo, kad sam ja ušao, on je rekao u zavisnosti ko radi. Znači, to košta, ako ga Nemci rade, to košta 100 evra po kvadratnom metru, ako bi mi radili, možda bi koštali 200, ali neka košta i 200 evra po kvadratnom metru, znači, to bi onda bilo na ovih 240 kvadrata, to bi bilo 48.000 evra. Znači, vi vidite koliko brzo se ta sredstva vraćaju. Znači, u ekonomiji, ovde, evo, pomenuo da je neophodno da bude ekonomista neko, kada vi radite projekte, vi morate da imate i taj deo ekonomske opravdanosti projekta. Sve što se otplati za 8 godina smatra se dobrim biznisom. Kada su u pitanju objekti infrastrukture, to ide i do 15 godina. A ovo je biznis, odnosno projekat, koji se isplati za 3,8 godina. Eto, govorim na prvom mestu kao siromašno društvo, kao, mislim, siromašno u parama, ne u idejama ili pameti, o tome nisam poznan da govorim. Ovo, na prvom mestu štedimo pare, na drugom mestu utičemo na održiv razvoj zemlje, odnosno na zaštitu okoline i na trećem u bitnoj, bitnoj meri povećavamo bezbednost saobraćaja. Samo ću da napomenem, zbog uticaja tih vetrova, ovaj most, a ima ih sigurno desetine takvih, lede se i u periodu kada nema snega, a tada nemate nikakvog održavanja. Jednostavno, ne postoji drugi način. Znači, jedini način je grejanjem dela mostovske konstrukcije. E sada, ovo, naravno, kada bi se poredili sad sa Japancima, oni naravno ne bi koristili struju, jer je proces proizvodnje struje takođe jedan vrlo problematičan proces, gde vi hemijsku energiju nekog elementa, znači uglja, nafte, energije iz nuklearnih centrala, hemijsku energiju urana, pretvarate u toplotu, pa onda to pretvarate tu toplotu u struju, pa onda da bi sad grejali ponovo taj proces, znači imate dupli, zato su postoje tehnologije gde vi struju, inicijalnu struju za pokretanje projekta koristite iz energije sunca, takozvanih sunčanih panela, odnosno koristite sada energiju, geotermalnu energiju zemlje za grejanje tih mostova. Ja sam samo još dužan ovde da kažem čemu je razlika između struje i recimo tog hidroničnog sistema. Hidronični sistem znači da vi ugrađujete sistem cevi u tlo mosta ispod asfalta i koristite neki medijum koji može da prenese toplotu. Da li su to neke hemijske tečnosti, neki derivati, ovo, ili obična voda, u ovom slučaju predviđeno grejanje vodom, ovo, zato što ako bismo hteli da koristimo geotermalne pumpe, da se bavimo u 100% ekologijom, ovo, i da to košta na mesečnom nivou, da ovaj trošak sa 90.000 dinara padne na manje od 100 evra mesečno, onda koristimo toplotne pumpe. Šta to znači? Vučemo energiju voda sa dubine od 60 do 140 metara, gde ona ima svoju neku temperaturu, i onda mi samo se bavimo u suštini dogrevanjem te tečnosti i na taj način
se bavimo od prevencijom zaleđivanja. A šta to još daje se bezbednosti, sem ekološkog ishoda i ekonomskog, još jedan vrlo važan ekonomski pokazatelj zašto je ovo dobro, jeste to što su, znači, u civilizovanju, kad kažem, mi smo civilizovano, naravno, društvo, pripadamo u Evropi, ali kod nas je, kada se kaže koliko nešto traje, kod nas se misli traje 50-60 godine, mi smo zadovoljni. U razvijenom svetu, za neki infrastrukturni objekat, kad kažemo da je on trajne kategorije, to mi mislimo na objekte koji traju iznad 100 godina. Da bi oni trajali dugo, oni moraju da budu što manje podložni uticaju hemije. A to znači da se izbaci na prvo mesto so, koja žestoko nagreza put. Mi zbog toga imamo održavanje i redovno takozvano održavanje gde se struže, skida asfalt. Vi to često vidite na ulicama beogradskim kada izađu radnici Beograd puta, kada grebu oni taj najfiniji površinski asfalt, to svaki godin rade, to je baš zbog uticaja te soli. Evo, na ovaj način izbegavati to. Ja bih sad dao gospodin... Ja se izvinjam. Izvolite. Ja se nadam da će vaš projekat biti primenljiv na puteve u Srbiji. Znači, kod nas putevi traju 10 godina i onda se sve... Radi ponovo. Dobro. Radi ponovo. Znači, kad sam išla u Grčku, autoput do makedonske granice, pogotovo onaj koridor 10, da ne pričam, to je katastrofalno. Znači, sada kad sam išla na Zlatibor, uključila sam GPS koji vodi najkraćim putem, ali ne i najboljim. Vodio me preko Divčibara, znači nisam išla na Požegu tamo, nego Divčibare. Oni seoski putevi gore... Serpentine, da. Serpentine. Istu grešku sam gospođu i ja napravio. Kao realno. Znači ja vas molim, znači apelujem vas i sve stručnjake, a ja ću se potruditi sa svoje strane da zaista se to sredi, jer je to... Gospođo, nažalost, ja sam samo inženjer i samo doktor nauka, ali ja primam direktne naređenja od svojih pretpostavljenih koje postavljaju političari. Znači, to je stvar politike. Ne mislim ništa pežurativno da kažem o tome kad kažem političar odlučuju, ja jednostavno radim u javnom preduzeću Putevi Srbije, kao takvo osnovala ga je Vlada Republike Srbije. Kao osnivač, vlada ima pravo i da postavi i da bira menadžment. Naravno, ono se odgovor. Ja ti... navikla sam na takve odgovore, ali molim vas, pa evo, možete nešto evo, ja sam uradio ono što je do mene, da. Sad smo otišli korak dalje, da. Gospodin Dušan Elki je radio na tome da bi koristimo više. Ja bih samo jedan sekund, ovo je samo, izvinjavam se, ovo je samo primjer onoga što mi pričamo za projekte, ovo je kompletan projekat. U smislu, mi smo se baš za njih odlučili, jer kad smo počeli da uopšte razgovaramo na temu nekih projekata i zajedničkih aktivnosti, ja sam im rekla da onog momenta kada mi budemo nešto želeli da uradimo, da ću ih u skladu sa tim pozvati da se u nekom delu uključe. Kada smo počeli da primenjujemo ovu saobraćajnu bezbednost, oni su dali zaista jedan dobar primer. Mi ćemo ovde uključiti i ekonomski stručnjak, jer naš deo u ovom timu je pravni deo, tako da pošto mi bavimo komentarisanjem zakona, primere, objašnjenje iz prakse i slično, mi ćemo raditi taj deo dok će oni propustiti ovaj. Sad ćete čuti gospodina Dušana koji će isto... Oni su bili prošlog puta na našoj konferenciji u februaru kada smo predstavljali, evo Ranka je bila, mislim, tada, je li tako? Da, bili su ovaj tada iz ministarstva i oni su upućeni da održavamo sad. Pa, da li će neko... Da, ja iz medija, to znam, da nikad ne uđe. Ali evo, to je kompletan projekat, evo, kao što oni imaju čitav proračun, kao što je gospodin, kako se zove, sad ispričao, da prosto, da vam da odgovore zašto je nešto dobro, zašto je Japan, zašto Nemačka ili već neka druga država, tako i vi kao mediji ćete učiniti sigurno vidljivijim projekat kada mi počnemo tu celu kampanju. Evo. Verujte, ja sam inženjer sa više licencije, ovo je ovako. I konsultovao sam naročito i građevince iz ove oblasti, evo gospođa koja sedi ovde, jeste plavuša i prijatne spoljašnosti, ali bavi se time na najviše. Hoćete da dođete ovde, ako vam je lakše? Znači, mogu da vas pozovem da podržim. Ja sam prijatelj.
da kažem tako, ja sugerišem poprilično, to je deo sektora za strategiju, projektovanje i razvoj, imate 5 odeljenja, imate i odeljenje za bezbednost saobraćaja. Znači sve ključne zakone, priručnike koje smo radili od 2000-te sa švedskom putnom administracijom, sa holandskom administracijom, sa austrijskom administracijom, sve ključne projekte vezane za bezbednost, znači studije koje su vezane za crne tačke i tako dalje, priručnike koje smo uradili umeđu vremenu, znači to je period, pričamo o periodu od 15 godina, možete da downloadujete, znači sve je prevedeno na srpski i možete da koristite u svojim aplikacijama. Evropska unija jako ceni ako se vi pozivate na druga strateška dokumenta. Ja vas pozivam, znači, na odeljenju za strateško planiranje imate belu knjigu sektora transporta do 2010. prevedenu, a ovu novu, znači do 2020. sad privatno samoinicijativno prevodimo. Takođe imate prevedenu Jugoistočna Evropa 2020, pošto pominjate Horizon 2020, znači to je nešto što kada budete pisali aplikacije za ovakvu vrstu projekata, oni jako poštuju i dobijate neke bodove za to. Znači, bilo bi dobro da iskoristite. Takođe, imate jako dobar projekat Svetske banke. Mi smo postavili, znači, sve priručnike za projektovanje, nadzor, izgradnju i mostova i puteva i tako dalje. Znači, to je nešto što je totalno sada u trendu. Ono zbog čega smo mi insistirali, ja sam Miloša podržala u ovoj inicijativi, mi smo kao Srbi imali 107 mostova srušenih za vreme bombardovanja. Znači, to su jako skupe konstrukcije. Vi ste svedoci da kada se priča o Žeželjevom mostu, o mostu Beška i tako dalje, ko je to red veličina? Znači, niko javno baš ne izašao sa tim podatkom, ali održavanje mostova je uvek ključna tačka zato što se tačka nule uvek pojavi na mostovskoj konstrukciji. Zašto nismo hteli se upoređujemo s Makedonijom i Hrvatskom? Zato što jednostavno tu tehnologiju još nisu primenili. Ja sam u kancelariji sa gospodinom Zdravkovićem i on je pretplaćen na najbolje časopise svetske. Znači, hoćemo da primenimo najefikasnija rešenja, hoćemo da promovišemo održivi razvoj, jer se u Srbiji jako malo govori o tome. Znači, održivi razvoj znači da ćemo vrlo brzo biti suočeni sa nedostatkom energije, ne samo mi, nego cela Evropa, svih 500 miliona. Znači, osnovne strategije evropske su strategije, znači, održivosti u smislu da će nafte biti sve manje, da će struje biti sve teže dostupna, da će gasa biti, da za gas se treba boriti. Znači, održavanje kao jedna od ključnih stvari koja je jako skupa stvar u budžetu svake države je nešto na čemu treba raditi. Treba promovisati ovakve stvari i ja zaista želim da ovaj projekat uspe. On će nama pomoći na državnom nivou, znači da se podigne nivo svesti o tome da su recimo mostovi prve konstrukcije na mreži na kojima se pojavlja tačka nula. Ušteda energije, ne samo da štedi novac, nego sa druge strane daje i veću bezbednost na tim konstrukcijama. Zato što ste vi svedoci, recimo u Hrvatskoj se zatvaraju autoputevi kad su košave. Ako vi imate situaciju da stalno imate otvorene puteve, to diže vrednost celom sistemu. Znači, u tom smislu ja mislim da je ovo jako, jako dobra prilika i mislim da ste stvarno s ovim City Bucksom tamo oduševljeno. Ono nešto što stvarno treba da se podrži i mislim da treba da promovišete ovakve stvari. Recimo, što je koleginica pre toga promovisala, znači na arhitektonskom fakultetu organizovati tribinu sa studentima, ovo što Miloš radi na elektrotehničkom fakultetu. Mislim da ministarstvo mnogo puta se i ne vidi šta se sve radi u senci. Evo, zato pozivam da pogledate sajt i da vidite šta je sve odrađeno, koliko je priručnika već urađeno i da ih koristite kod pisanja aplikacija, ćete tako dobiti pre sredstva. Ako se pozovete već na projekte koje je već finansirala Evropska unija ili neka državna administracija. Znači, oni to uvek rangiraju, vi sami najbolje znate da o čemu govorim. Tako da zbog toga smo uzeli japansku i američku tehnologiju, zato što se kod nas u okruženju na Zapadnom Balkanu još ne primenjuje ova tehnologija. Mi hoćemo budemo inovativni i da idemo korak ispred svih. Poprilično smo ambiciozni u tome. Ja, pošto sam predstavnik Srbije, mogu zaista da kažem da mi ni u čemu, što se tehničkih standarda tiče, zakona, načina održavanja, načina izgradnje, znači sve zemlje iz okruženja idu na naš sajt i skidaju naše priručnike i naše tehnologije i naše standarde. Znači, toliko. Ovo je pilot projekt, znači ovo su... Ovo treba pokazati političarima. Znači, treba... Znači, to je vrlo kompleksna tema. Vi sad pričate sa aspekta novinara, ja pričam sa nekog... Koji je aspekt? Profesora, da.
Znači, mi imamo ugovore koji nas vezuju. Znači, nije to samo jedna priča, nije jednosmerna. Mi imamo ugovore koje sad tipove ugovora na državnom nivou koje pokušavamo da promenimo. Znači, da se na sve moguće načine radi inovacije. To s polja izgleda jako sporo, ali mi koji smo iznutra iz administracije znamo da po 15 godina neku ideju pokušavamo da promovišemo. Ne, ovo je kardinalna greška. Oni jeste koja je namenjena slabovidnima, u Beogradu su ona očigledno iskorišćena, što rekla Barbara, za ukras. Znači, naši slabovidi nemaju tu, a šta sad mi je recimo da radimo? Meni bi trebalo animirati pre svega arhitektonski fakultet i inženjersku komoru. Inženjersku komoru i inspekciju na nivou grada, pošto je to komunalna inspekcija. Znači, to nije nadležnost. Znači, vrlo je bitno da se znaju nadležnosti. Čije je nadležnost, znači naša kompanija, javno preduzeće Putevi Srbije, nadležna za puteve van naseljenih mesta. Gradske direkcije i gradske inspekcije su nadležne za trotoare i ulice. Zato je, recimo, to je definisano zakonom o javnim putevima. Znači, oni su ti koji treba da reaguju. Znači, građevinska inspekcija na nivou grada bi trebala da reaguje, ali trebalo bi animirati tako da podignete nivo svesti pre svega studenata, zatim gradske direkcije za građevinsko zemljište i gradskog sekretarijata za saobraćaj, da se eventualno promeni ili da se insistira da se napravi podzakonski akt koji će da definiše da u okviru projektnog, znači, zadatka, u okviru izrade tehničke dokumentacije i na kraju tehničke kontrole, to mora da bude usaglašeno, znači da po tom projektu da se obrati pažnja na taj, to je za nas mali delić, međutim za ljude koji imaju problem i ljude kao koleginice koje se bave inkluzijom je ogroman, zato što vi vidite samo rezultat na kraju. Znači, po meni bi trebalo sve što bi ja rekla staviti u zakonski okvir, jako birokrata ono. Znači, treba to uvrstiti u zakone i u tehnički standard. To je pravi put. Znači, ne mogu da tvrdim, možda već stoji to u nekom pravilniku. Ja se bavim strateškim planiranjem. Ali se ne primenju. Ali se ne primenju. Znači, treba izučiti to i videti sa gradskom, znači, sa gradskom inspekcijom. Hvala vam. Evo, samo da dodam ja. Ono što u stvari treba da uradimo, da povećamo znanje o tome šta tačno isključuje određene grupacije. Jer na snazi je zakon o sprečavanju diskriminacije i svaka osoba koja je se osjeća diskriminisano, ima pravo da pokrene sudski postupak. Dosta njih je to počelo sada da radi i da koristi taj zakon i grad može jako puno da plati nemogućnost slabovidih lica da se kreću i da im se uskrati sloboda kretanja. Tako da, to što ste spomenuli, treba krenuti u jake kampanje, odmah sada praviti onako kako treba ili ispraviti. Jer doći će moment pa će država morati debelo to da plati. Već gore, u Vojvodini se to dešava i ljudi, ako nešto nije propisno, odmah pokreću sudske postupke. Već su se sad dobro uigrali i taj novac sav što se plati sudu, u stvari može da se plati za prevenciju. U stvari za pravilno dizajniranje čitavog grada. Ja mislim da je najbolje da podignete nivo svesti ljudi i da probate da od stručnih ljudi vidite da li to već postoje u nekom podzakonskom aktu, a da sledeća stvar bude inicijativa da se promeni zakon, e onda ste uradili po meni pravu stvar. Znači, podizanje nivoa svesti pre svega. Ono što ste vi prvo uradili, fokusirali ste se na problem. Sledeće je predlog kako da se to reši i posle rezultat ubacivanja u zakonski okvir koji mora da se primenju. Po meni je to jedini pravi put za uređenu zemlju kako i težimo, nadam se. Ja se vama puno zahvaljujem i jako mi je jako krivo što mi nisu rekli da ćete doći jer bih ostavila ovde, jer ste vi najbolje sublimirali sve ono što u stvari ovaj projekat nosi. Tako da ste sve apsolutno lepo pojasnili, čak i ova dokumenta na koje ste se pozivali. Mi na našem sajtu imamo osnove i govorimo šta to, na šta Evropa upućuje. Vi ste savršeno sad to upotpunili da neko kome to treba može da ode na sajt i da skine. I to je u potpunosti tačno. Kod kreiranja svih projekata znam ja sama. I evo, vi ste isto tako ambasador kao i ja, jel tako, predstavnik Srbije, tako da... Ja se trudim.
Eto, takođe. Tako da, eto, jako mi je drago i oni sad svi koji uopšte gledaju oko projekata, projekat nije jedan čovek, projekat je obično tim od 10 do 15 stručnjaka minimum koji su negde uključeni. Mi smo možda kreatori u tom nekom zakonskom okviru i mi uvek idemo u svim našim akcijama, imali smo nešto i za mame i bebe što smo radili, čak i druge neke oblasti i uvek idemo na to da negde utičemo da se zakon promeni. Mi smo pisali dosta amandmana na neke druge predloge zakona, tako da uvek gledamo da nešto uradimo napred, a u ovom projektu konkretno hoćemo da ga držimo na evropskom nivou i ovo je samo delić tog projekta, zato što će on biti još dosta kompleksniji. Ja vas pozivam da nam se svakako uključite, a oni će i vas uključiti u celu priču. Jako mi je drago da ste došli. Kažem još jednom, krivo mi je samo što mi nisu ranije najavili da budete ovde zajedno sa nama za stolom. A sad ćemo reći Dušanu da se predstavi i da nastavi ili takvu priču. Izvinjavamo se na tom kradenom vremenu. Prvo želim da vas pozdravim i mnogo mi je drago što ovde u publici vidim momke i devojke. Znači, ovo je tema koja bi trebalo da zanima našu mladu generaciju. Znači, pričamo o nečemu što je vezano za ekologiju, za iskoristivost nekih kapaciteta koje imamo u ovoj našoj maloj državi, a koje bi mogle na nacionalnom nivou da nam uštede neke silne pare. Ja se inače zovem Dušan Elki. Inženjer sam energetske efikasnosti i zajedno sa doktorom Zdravkovićem iskazali smo, našli smo se na jednoj liniji interesovanja vezano za ekologiju, za obnovljive izvore energije. Onda je na njegovu inicijativu pokrenut ovaj projekat vezano za grejanje mostova. Pre nego što kažemo šta je to toplotna pumpa, koja je jedan od segmenata gde bismo mi obnovljivu vrstu energije iskoristili za grejanje mostova. Doktor Zdravković je rekao da je projektom predviđeno da se ovi mostovi greju električnom energijom. To je jedan od aspekata koji je možda i najskuplja varijanta sprečavanja zaleđivanja mostova. U svetu postoji, razrađeni su principi rada sa toplotnim pumpama, koje za svoj rad utroše recimo 20% električne energije, daju 3 do 5 puta veći iznos toplotne energije. Znači, preslikano prosto, uključite grejalicu, potrošite 1 kW, imate 1 kW toplotne energije. Uključite toplotnu pumpu, utrošite 1 kW električne energije, imate 5 kW toplotne energije. Na ovome slajdu prikazan je princip kako to radi toplotna pumpa. Da bi ovo sve bilo nekako svima nama jasnije, cela prezentacija je zamišljena na nivou kuće. U okviru kuće ja želim prikazati nekoliko tipova toplotnih pumpi, a sve je to primenjivo i na mostove. Znači, namerno je ovde nisu crtani mostovi, pokazane su kuće, pokazani su principi rada toplotnih pumpi. Ne, nema potrebe, ostaćemo na ovome slajdu. Da pojasnimo šta je to toplotna pumpa. Toplotna pumpa je nešto što je obrnuto kućnom frižideru. Znači, gledajući ovaj slajd ovde koji se nalazi ispred vas, vidite tu neki jedan kompresor koji pogonje nekim motorom, sabija fluid koji se nalazi u gasovitom stanju. Sabijanje toga fluida u gasovitom stanju i njemu se diže temperatura. Temperatura tog fluida koji je sada podignuta, ajde najgrublje rečeno, ide u neki radijator koji sijava u okolinu tu toplotnu energiju. Posle toga taj ohlađeni fluid vraća se nazad, prolazi kroz jednu malu uzanu cevčicu gde on sada iz tečnog stanja ponovo prelazi u gasovito stanje, ulazeći u medijum od koga oduzima toplotu, zahvaljujući tome što je sada promenio i agregatno stanje, oduzima toplotu okoline, ponovo dolazi do kompresora, sabija se i tako dalje i tako dalje. Znači, cela priča nam se vrti u krug. E sad, zašto toplotne pumpe kao izbor? Prvenstveno zbog uštede energije za grejanje konstrukcija mosta, odnosno sprečavanje zaleđivanja. Toplotna pumpa je mašina koja radi dvosmerno. Znači, imamo zimi potrebu da sprečimo da nam se kolovozna traka zaledi. Tada ćemo grejati
mostovsku konstrukciju, odnosno cevi u asfaltu ćemo grejati. Šta se događa zimi? Ugrejemo, sačuvali smo površinu, smanjili smo troškove i tako dalje. Ali pošto toplotna pumpa radi u dvosmerno, ona može i da hladi. Imamo letnjem periodu, svi ste uočili to da se asfalt topi. Mi možemo toplotnu pumpu u letnjem periodu upotrebiti da se smanji površinska temperatura tog istog asfalta i da se on više ne topi, da više nemamo toliko habanja, onih pojava, onih uvala na asfaltu i tako dalje. Govorimo o mostovskim konstrukcijama. Primenjivo i na drum. Ma, primenjivo i na drum, kažem, ali ovdje sad govorimo o konkretnom jednom projektu, jednoj zamisli doktora Zdravkovića i mene, da se to primeni na jednom mostu. Najbolji rezultati sa toplotnim pumpama se postižu u takozvanom niskotemperaturnom sistemu. Znači, taj medijum koji mi želimo da dogrejemo, otprilike se kreće na nivou i najefektivnije je na nivou od 30 do 45 stepeni. Objasnili smo kako otprilike izgleda rad toplotne pumpe. Molim te, Miloša, ako nije problem, da pređemo na par ovih narednih slajdova. Da, namjerno sam rekao da je ovdje kuća upotrebljena kao primjer osnovnih varijanti toplotnih pumpi. Znači, imamo prvi slučaj, to je horizontalna petlja toplotne pumpe, gdje su... Nećemo prekoračiti vrijeme koje nam je ovdje dozvoljeno. Ne, skratit ću maksimalno, ovdje samo želim da ukažem na par primjera kako se toplotna pumpa koristi. Zamislite da imate jedan sloj zemlje koji ste sklonili do dubine od 1,2 do 1,5 metra, znači samo da izbjegnete sloj zamrzavanja. Rasporedili ste neke cevi dole i onda iz te zemlje vi crpite toplotnu energiju. Druga varijanta je ako nemate dovoljnu površinu, da crpite toplotnu energiju iz zemlje, da pobijete sonde koje mogu ići recimo do dubine od stotinak metara, gde je temperatura zemljišta negdje oko 15 stepeni tokom cele godine i da na taj način crpite toplotu. Toplotu možete crpiti iz jezera nekoga ili rečnog toka koji se nalazi u vašoj blizini i možete po principu dva bunara, znači iz jednog bunara uzimate toplu vodu, na temperaturi od 12 do 14 stepeni, toplotnom pumpom oduzimate toplotu toj vodi i vraćate je u sljedeći bunar. Ovdje je prikazano otprilike kako se to izvodi na terenu. Ovdje su prikazane te petlje, odnosno sistemi položenih plastičnih cevi kroz koje cirkuliše voda i koja oduzima toplotu zemljištu, jasno kad se ovo sve zatrpa, onda i na osnovu ovoga što sam ispričao vezano za toplotnu pumpu, već otprilike pretpostavljate šta se u cijeloj toj priči događa. Naredna slika ilustruje vam mašinu za pobijanje tih toplotnih sondi, koje također, ako nemate dovoljnu površinu za iskorištenje po horizontalni, pobijanjem sondi u dubinu dobijate otprilike isti efekat. Na narednom slajdu prikazano vam je kako se da ponaša zemljište u letnjem i u zimskom periodu. Sa leve strane imate dijagram koji pokazuje da u zimskom periodu na temperaturi od minus 5 stepeni na dubini od 1,5 metra vi sa povećanjem dubine do nivoa od 15 metara imate konstantu temperaturu od 10 stepeni. Obrnuta priča je u letnjem periodu, zemljište je ugrejeno na istoj dubini na cirka nekih 15 stepeni, ali zato na dubini od 15 do 18 metara imate konstantu temperaturu zemljišta. Zavisno od vrste zemljišta, biraju se i sistemi, odnosno način oduzimanja toplote. Ovdje govorim o ovom geotermalnom delu. U ovoj tabeli gore pokazana vam je snaga oduzimanja i u zavisnosti od sastava tla i faktor postavljanja, odnosno kolika je površina petlje, odnosno koliko morate zauzeti prostora da biste dobili dobru energiju.
Iz svega ovoga zaključak je vrlo prost. Vodom zasićeni pesak, odnosno šljunak, su najpogodnije podloge, odnosno zemljišta, za oduzimanje toplote i za rad toplotnih pumpi. Postoji toplotne pumpe koje rade i po principu oduzimanja toplote od vazduha. Prosto je neverovatno, ali dovoljno je napomenuti samo ovo da recimo pri spoljnem vazduhu od minus 15 stepeni vi možete grejati unutrašnji prostor u kući, u stanu i tako da. Ovo su samo napomene koje nisu u ovom momentu aktualne za mostovske konstrukcije o kojima pričamo, ali govorimo o principima toplotnih pumpi. Jedan od najboljih i najisplativijih principa za rad toplotne pumpe su podzemne tople vode, čija je temperatura od 12 do 14 stepeni i tu se vrlo efikasno radom toplotne pumpe mogu postići maksimalni efekti. Potrebno je samo voditi računa o izmenjivačima, odnosno zapaljenosti celog sistema i to redovno servisirati. Ljudi beže od ovih principa. A bitno je napomenuti i to da je nemoguće u svim uslovima primeniti sve izvore toplotnih pumpi. Toplotna pumpa se primenjuje spram onoga gde vam za najmanju količinu para može da će dati najveće efekte. I na kraju napravljena je jedna analiza, opet govorim o kući, koja je jako primenjiva na most, gde su kao izvori toplote korišćeni toplotna pumpa, električni kotao, klasičan šporet na ugalj, odnosno na drva, gradska toplana i prirodni gas. Iz dijagrama donjega uočljivo je da je za grejanje, govorim ovde o jednom stanu koji je prosečno izolovan, toplotnom pumpom potrebna, odnosno finansijski iskazan trošak za grejanje toga prostora, na nivou od 70.000 dinara, električni kotao troši 500.000 dinara, gradska toplana neki 180.000 dinara, potrebe za ugljem ako se grejete na Smederevac su 170.000 dinara i prirodni gas je 200.000 dinara. Jasno iz svega ovoga da primenom toplotnih pumpi za grejanje bilo koje konstrukcije praktično bi bio odnos 500.000 naporam pomenutih 70. Toliko. Nadam se da vas nisam smorio. Sad ćemo malu pauzu, pa ćemo nastaviti da, ako ste završili, da se malo osvežimo, popijemo kaficu i nastavljamo za 10 minuta.